Stvarno sam prezadovoljna zato što na današnjoj utakmici mlađe igračice, kako ste rekli, odnosno one koje slabije ulaze u igre, imale su sasvim solidnu minutažu i prezadovoljna sam baš upravo zbog toga što nisu dozvolile nijednog trenutka da rezultat padne i da varira i da ta razlika da se smanji. Održavale su sve vreme, u jednom trenutku su se možda malo zbunile, ali bili smo igrač manje, pa sam ja možda eto vratila iskusnije igračice da održimo tu neku razliku, ali stvarno svaka koja je dobila šansu odgovorila je i zaslužila je to što je dobila tih par minuta da igra. U prvom delu utakmice tek na početku je rival pokazao i pružio zapravo malo jači otpor, ali kasnije takođe pred kraj drugog poluvremena kada ste vi intervenisali i pustili u igru malo iskusnije igračice. Pa da, jeste. Ovo je ekipa koja nije za potcenjivanje, mlada ekipa, ali upravo ono razliku u kvalitetu je došla do izražaja, čak i sa ovim devojkama koje su rezerviste, danas su dobijale šansu i dobro odigrale i to je ono što mi od početka pričamo, da je nama mesto ipak jedan rang više, a ne ovde. Sad definitivno možemo da kažemo da smo i teoretski na prvom mestu i da smo osvojili titul, ulazak u viši rang takmičenja, ali naravno nema opuštanja, čeka nas sad jedno teško gostovanje u Kladovu, imamo još jedno gostovanje u Leskovcu i onda nam dolazi na Isak koji bi trebalo da bude eto derbi kola na kraju sezone, tako da nema opuštanja, mi i dalje radimo do kraja, sve ozbiljno i normalno i smeši nam se titula.